Da li bi uzeo originalni G-Shock Solar za 100 evra i okrenuo ga za profit? Evo šta sam našao na Kupujem prodajem. Na oglasu je Casio G-Shock Square, model M5610U. Sat je polovan, ali deluje očuvano. Mana je što nema kutiju ni papire. Kad uporedim cene, većina istih satova ide oko 140 do 160 evra. To su uglavnom novi ili nekorišćeni primjerci. Ima i ponuda koja ispadne oko 119 evra kad se preračuna iz dinara. Zato 100 evra izgleda kao baš dobar ulov. Ali evo zašto ne treba da kupiš na slepo. Kad je cena toliko niža od proseka, uvek radi proveru. Nije nužno prevara, ali može da bude problem sa stanjem. Dobra vest je prodavac. Nalog je star godinama. Ima stotine pozitivnih ocena. To je odličan signal za poverenje. Sada ide checklista, kratko i jasno. Prvo, solar punjenje. Stavi sat na svetlo i vidi da li se puni normalno. Drugo, LED osvetljenje. Treće, svi tasteri, bez zapinjanja. Četvrto, alarm, tajmer i štoperica. Peto, radio sinhronizacija vremena. Ako može, testiraj prijom signala. Šesto, zadnji poklopac i oznake, da budu čiste, oštre i pravilne. Ako sve prođe, ovo je plan za preprodaju. Nemoj da ga dižeš na cenu kao nov. Realno ciljaš oko 115 do 125 evra. Brže ide ako naglasiš da je sve testirano i ako staviš kvalitetne slike iz više uglova. Ako kupac plati slanje, ostaje ti oko 20 evra razlike. Ako ti platiš slanje, profit je manji, ali i dalje realan. Ovakav sat, na dobroj ceni, obično ode za nekoliko dana. Moj zaključak, dobar deal, ali samo uz proveru uživo. Bez provere ne rizikuj. Jeftino može skupo da ispadne.